Zamolit ću vas da ustanemo, da se Bogu pomolimo. Pred Otca i Sina Svetoga Duha, amin. Care nebeski, utešitelju duše istine koji suda i sve ispunjavaš, iznesi dobara i da loče života dođe i seli se u nas i očisti nas od svake nečistote i spasi blagi duše naše. Izvolite, sedite. Dragi oci, draga braće i sestre, pomaže vam Bog. Hvala vam mnogo svima što ste se odazvali, što ste došli večeras. Meni je velika čast, ali i obaveza da večeras pred vama govorim o jednoj izuzetno životnoj temi. Jel? Život u crkvi, široka tema, a evo, obzirom da se mi praktično, prilično poznajemo, nismo večeras u ovom nizu predavanja svakog 25. u mesecu. Dakle, naše zashodno da to bude isto kao što to činimo inače, predstavljanjem predavača. Oni koji mene ne poznaju, ja sam arhirejski namestnik paroh Rumski Sreten Lazarević, ali čeda ćemo se malo prodružiti. Potrudit ću se da budem kratak koliko mogu što se tiče izlaganja, a kao što smo najavili da će ovo biti, dakle, više razgovor, verujem da ćemo posle imati i neki pitanja kroz koja ćemo bolje i sadržajnije ovu temu sagledati i praktično, dakle, upoznati se sa životom u crkvi. Naime, da bismo govorili detaljnije o životu u crkvi, trebalo bi da se osvrnemo na sam život, da se upoznamo sa životom, da se podsjetimo, svi mi to negde znamo u svome biću, u svome, dakle, funkcionisanju, ali nisam baš siguran da li dovoljno razmišljamo o samom životu. Pa kako bi govorili o životu ako ne budemo prisetili se toga kako je život nastao. Život praktično ovde gde jesmo nastao je, kako svedoči Biblija, dakle, ljubavlju Božijom i stvaranjem, dakle, svega na ovome svetu. I to ne stvaranjem na bilo koji način, nego stvaranjem rečju. I kada to kažemo, ne mislimo samo na onu reč kako je mi danas razumevamo, nego na izvorni smisao reči, nešto širi, sadržajniji u grčkoj reči logos ili negde najbliže ovoj mnogo širokoj reči slovo u našem, dakle, slovenskom jeziku, nama dobro da kažemo poznatom u smislu, dakle, da znamo odakle potiče, odnosno da je to iz naše duboke prošlosti. I opet ta reč slovo negde najbolje oslikava ili razumeva se kroz slovesnost. I tu praktično, iščitavajući opet Sveto pismo, do duše Novog Zaveta, kada se kaže u početku beše Logos i Logos beše u Boga i Bog beše Logos. Pa kada to kažemo i zapisanim onim rečima u početku beše reč, onda shvatamo i razumevamo da se Logosom ili rečju ili slovom naziva drugo lice Svete Trojice, Gospod Isus Hristos. Dakle, sve što je stvoreno, stvoreno je kroz njega,
Duhom Svetim. Dakle, Sveta Trojica stvara, dakle, sav svet stvara život. I mi imamo svoj početak u Bogu. I kada smo svesni toga, onda da se prisetimo i toga kako je to stvaranje života teklo. Pa kaže se da je Bog prvog dana stvorio nebo, zemlju i svetlost. Da je zemlja na početku stvaranja, dakle, bila pusta i bez obličja. Bog je drugog dana stvaranja stvorio nebeski svod. A trećeg dana stvaranja, Bog je sabrao vode i stvorio kopno i biljke. Bog je četvrtog dana stvorio sunce i mesec, a petog dana stvaranja stvorio je ribe i ptice. Šestog dana stvorio je razne životinje i čoveka kao krunu, dakle, stvaranja. I prvi čovek je stvoren od zemlje. A ono što je za nas večeras i tekako važno da ukažemo, ali i za život praktično uopšte, jeste da Bog ne stvara čoveka na bilo kakav način. Običan, da kažemo, svakodnevni tok kako je stvarao i sve ostalo. Ovde se Mojsije zadržava i kaže nešto detaljnije, kaže, a stvori Gospod Bog čoveka od praha zemaljskog i dunu mu unos duh životni i posta čovek duša živa. Dakle, čovek ne postaje čovekom na drugi način, nego udahnut mu je praktično život, i to ne bilo od koga, nego od Boga. Dunu mu duh životni i posta čovek duša živa. Dakle, život možda u ovoj rečenici ponajbolje se objašnjava. Da on duhom, dakle, Božijim, nastaje i svoj, dakle, i ne samo smisao, nego i svoje bitisanje nalazi u Bogu. Čovjek je stvoren u raju, kao kruna stvaranja, kazali smo, i to stvoren je da se naslađuje, dakle, da upotrebljava sve ono što je pre njega stvoreno, jer s najkraja sve što je stvoreno, stvoreno je zbog njega, zbog čoveka, da bi čovek bio nastanjen u toj naseobini i da bi mogao da upotrebljava sve što ima. Ovde bi mogli malo da kažemo još jedno razmišljanje od nekih od svetih otaca, zašto je čovek stvoren tako kao što je stvoren, bez krzna, bez kandži, bez, dakle, nekih većih pomagala, dok pratimo tamo i nalazimo da su životinje stvorene sa svim tim pomagalima, da kažemo, da bi mogli da život upotrebljavaju na, dakle, pravi način. Otuda kažu sveti oci što sve te tako stvorene životinje stvorene su da posluže čoveku, između ostalo i svojim kandžama, svojim krznom i svim onim što je Bog dao da bi čovek mogao, dakle, da u potpunosti ostvaruje tu zajednicu, jer životinje su stvorene, dakle, kao i čovek, između ostaloga, da se ostvaruju jedni kroz druge, makoliko nam to čudno zvučalo. Dakle, sve ima svoj smisao, ništa slučajno nije stvarno. No da ne bismo večeras širili suviše oko ovoga, da se opet probamo vratiti, dakle, na sam život koji je, čuli smo, dakle, došao od Boga i svoje postojanje nalazi u Bogu. Dakle,
Bog stvara čoveka, daje mu zapovest, daje mu nešto što njemu omogućava da zajedničari sa Bogom. I to mu daje zapovest, daje mu drvo života, daje mu, dakle, nešto što će da ga podsjeća na tu zajednicu sa njim, sa živim Bogom, da se ostvaruje kroz sećanje na Boga i na držanje zapovesti, da bi mogao, eto, da kažemo, da u potpunosti, dakle, ispunjava zapovesti Božije radi svoga usavršavanja neprestanoga, radi kvaliteta života, na koji ćemo se možda kasnije malo više osvrnuti, kazat ćemo da u toj prvoj zajednici u raju čovek zajedničari direktno sa Bogom. Govori se tamo da je, dakle, čovek sa Bogom imao direktan razgovor, direktno zajedničarenje. Kao što mi večeras ovde zajedničarimo, tako je i prvi čovek bio praktično u direktnom življenju sa onim komu je dao život. Nešto kasnije, dakle, desilo se da je čovek prekršio zapovest, to nam je svima poznato, je li tako? I da je čovek udaljio se od Boga. Bog nije ništa drugo učinio kada ga je izgnao iz raja, nego, dakle, ono što je čovek izabrao, tu udaljenost, ne držeći tu svezu sa Bogom kroz zapovest, dakle, Boga je praktično u svemu učinio onim što je on birao kroz njegovo udaljavanje. Pa kasnije, sve što sledi, što smo čitali, kroz što smo se upoznavali, kada je izgnat iz raja, gde je nastupilo kroz Stari Zavet, tamo čitamo čitav niz, uslovno rečeno, lutanja, pa i zašto ne, kada god je čovek okretao glavu od Boga, kad se udaljavao od Boga, nastupale su razne mučne situacije po njega, taj kvalitet života se smanjivao, pa je nastupivalo, dakle, ropstvo, glad, suša, stradanje. Kada se setimo one vavilonske kule, kada čovek želi da izgradi kulu do Boga, da se uzdigne, dakle, ta težnja uzdizanja do Boga zloupotrebljena je na neki drugi način pokušana da se ostvari u odnosu na ono što je Bog čoveku darivao. Dakle, Bog nijednog trenutka ne zaboravlja čoveka. I taj kvalitet života negde praktično opada, kao što smo kazali, kada se čovek udaljava od Boga. Kasnije, Nojeva barka i dešavanje, što se desilo, dakle, po potpunoj udaljenosti čoveka od Boga. Jer kažu, i čuli smo, čitali smo, jel tako, iz Starog Zaveta, da je čovečanstvo toliko se udaljilo od Boga, da je jedino Noje sa svojom porodicom bio taj koji je praktično imao svezu sa stvoriteljem, imao živu svezu sa životom, nastupa potop i ostaje Noje sa svojim sinovima, svojom porodicom i od njih ponovo razvija se, dakle, čovečanstvo. Ne zaboravimo da su oni preživeli u onoj barci koju je napravio po opet u postu Božijem, koja je, ta barka predstavlja crkvu novozavetnu, mesto, dakle, u svemu gde se čuva život, gde taj život ipak ostaje životom i ne biva ugrožen svom onom vodom. Imamo, dakle, taj Stari Zavet koji negde je neprestano lutanjem, pa kao kroz maglu negde
prolaženje, Bog nijednog trenutka ne ostavlja narod svoj, nego ga posećuje kroz razne praoce, oce, proroke, patrijarhe, kroz niz ličnosti, neprestano ga održava u jednoj svezi sa sobom i praktično čovečanstvo iščekuje obećanog Mesiju koji im je, dakle, najavljen još tamo kada su sagrešili. Bog je, dakle, dao obećanje čoveku da će poslati izbavitelja i sav taj stari zavet praktično iščekuje se onaj kroz koga je sve stvoreno u početku. To čovečanstvo u starom zavetu nije imalo priliku da u potpunosti spozna, no kasnije pojavom i rođenjem Gospoda i spasa Isusa Hrista praktično ostvaruje se proroštvo dato još u raju pre nego što, odnosno kada čovek biva izgnan, i dešava se, dakle, da se otelovljuje, da uzima telo, ono koje je stvoreno, i to ko uzima? Uzima opet onaj kroz koga je sve stvoreno, dakle, kroz koga je dat život. I Hristos dolazi, čovečanstvo u iščekivanju, ali nažalost dešava se nešto slično kao što se desilo kada je Noje, dakle, izabran, pozvan da sabere svoju porodicu, da sabere od svega stvorenoga po dvoje, muško i žensko, i dakle, čovečanstvo je toliko ponovo bilo udaljeno po svetim ocima, kako kažu, toliko udaljeno od Boga, toliko sagrešilo, da niko nije mogao da ga istrgne ili otrgne ili odvoji od tog privoljenog greha, nego jedino Bog. Obzirom da je, sećamo se, Bog dao zavet, obećanje da više nikada neće, da više nikada neće uništavati čovečanstvo onom dugom posle, dakle, potopa za vreme Noja, on ovom prilikom šalje svoga jedinorodnoga sina koji uzima telo čovečije, silazi u jednoj od molitava koje se čitaju na bogosluženjima, kaže se da je Bog spustio nebo. Dakle, da je sišao sa neba, sa sobom doneo i nebo, dakle, doneo u stvari carstvo nebesko. On se otelovljuje, dakle, uzima telo i postaje on ono što je bila barka u vreme Noja. Dakle, onaj ko vjeruje u njega ima život večni. Prva zajednica vernih koja se javlja oko njega, u stvari, u svojoj meri je slika stvarnija, večnija, one prve zajednice u raju koja je bila okupljena jednom zapovešću. Da ne jede sa drveta poznanja dobra i zla. To drvo iz raja je praslika Gospoda Isusa Hrista. Kasnije, kada Hristos u svojoj propovedi, u svome domostroju, dakle, spasenja, svemu što je učinio da bi spasao čoveka, da bi ga uzdigao, podigao, na tajnoj večeri na Sionskom brdu, šta on čini? On kaže, pokazujući nam hleb, uzmite, jedite, ovo je telo moje.
Setimo se one stare zapovesti u kojoj je rečeno da se ne jede od drveta poznanja dobra i zla. Čovjek je poželeo da proba od plodova tih i poginuo. Odnosno, nastupila je smrt. Život je prestao. Novim drvetom poznanja dobra i zla, uslovno rečeno, naravno, u smislu ostvarenja one praslike iz raja, Hristom daruje se život večni. Čovek, okusivši od plodova, odnosno od drveta toga, Hrista, dakle, dobija život, i to ne bilo kakav život, nego život večni. Po ustanovljenoj, dakle, liturgiji ili tamo pričešću, dešava se, kao što znamo, da je Hristos razapet. I ubijen, dakle. I šta se dešava trećeg dana? Šta kažete? Tako je, gospod Đuro. Vaskrsenje. Dakle, pobeda života. Ili projava da je Hristos jedan i jedini život koji, nad kojim smrt nema vlasti. I onaj ko okusi od njega i ko se sa njim pričesti, ili malo nama bliže, razumljivije rečeno, sjedini, jer pričestiti, sjediniti, dakle, ko se sa njim sjedini, ko postane jedno sa njim, taj, dakle, može očekivati isto. I sigurno da nad njim smrt nema više vlasti. Kao što se desilo da je Hristos zaista umro na krstu, ali trećeg dana vaskrsao, tako i mi, dakle, možemo iščekivati, iščekujemo da kada se desi, a desit će se sa svakim od nas, je li tako, ta neizbežna smrt, to nasilje nad prirodom, nad životom, ali, dakle, ko živi u Hristu, sa Hristom, sjedinjen sa njim, dakle, isto će proći kao što se desilo i sa Hristom. Dakle, imaće život, i to ne bilo kakav život, nego život večni. Kazali smo, dakle, da se u vaskrsenju gospodnjem desila pobeda života, smrt je uništena. U crkvenoslovenskom jeziku nešto se drugačije kaže, smrti u smer poprav. Smrću smrt, mi to prevodimo uništi, ali negde kada se kaže poprav, malo nam liči, to će lingvisti možda bolje da kažu i da ispitaju u budućnosti, pogotovo spojivši se sa teologijom, da je tu nešto popravljeno. Život je pobedio. Smrt je, uslovno rečeno, preobražena, izgubila snagu. Gde ti je smrti žalac, uzvikuje sveti Jovan Zlatousti, kada u jednoj od beseda obraća se narodu koji je bio na svetoj liturgiji. I zaista, život je u Hristu i Hristom potpuno, dakle, život je dobio bitku i život je pobedio. Tako da, mi sada već možemo, jel tako, da govorimo i o nešto, da kažemo, jasnijoj ili preciznijoj meri života i da je život vrlo, vrlo važno razumeti neodvojivim od životodavca, od Hrista, kroz koga je sve postalo i kojim je sve obnovljeno. Dakle, tamo kada je Hristos vaskrsao, znamo kasnije da daje zapove svojim učenicima da idu i da propovedaju svuda po svetu, krstivši i naučivši sve one
do kojih dođu. Ustanovljenje liturgije za nas je izuzetno važno. Kada smo objasnili, dakle, život u svojoj meri, važno je da kažemo nešto obzirom da nam je tema život u crkvi i nešto o crkvi. Kazali smo o životu i negde tu meru spoznali, verujem da ćemo je malo posle i raširiti kroz i vaša pitanja i možda neki razgovor. Šta je to crkva? Crkva, to smo i mi ovde večeras sabrani, dakle. To je zajednica vernih. Crkva je, kako kažu sveti oci, dakle, jedan organizam, jedno telo, kojeg je glava Hristos, životodavac. I to je ništa manje ni više, pojednostavljeno rečeno, dakle, život u crkvi ili, dakle, telo Hristovo. Kao što su ćelije u našem organizmu, dakle, u međusobnoj komunikaciji, i kao što ćelije u našem organizmu svaka ponaosob živi, ali su opet sjedinjene, dakle, u jedan organizam ceo i imamo, jel tako, prepoznatu glavu u smislu nekog centra koji potpuno upravlja svim ostalim, ali ne u smislu, dakle, nepobitne i pogubne mere u kojoj će biti kao kod robota, jel tako, sve negde dirigovanjem sprovedeno, nego praktično, dakle, svaki deo tog organizma je, ne prestaje da bude svoj, ali je opet, dakle, deo jedne celine. Znači, crkva jeste zajednica, najjednostavnije rečeno, to je jedan organizam, to je jedno telo u kojoj svaki od nas predstavlja po jednu ćeliju koje su međusobno, dakle, vezane, spojene, slivene u jedan organizam, ali ne prestajemo da budemo neponovljiva bića. Svako je od nas, dakle, neponovljiv, ali opet, svako od nas je deo jedan drugoga. Praktično, crkva jeste zajednica u Rumi, recimo, kao što i jeste. Crkva je zajednica u Beogradu, crkva je zajednica u Novom Sadu, ali je crkva, dakle, i sva Srbija. Jedan organizam, jedno biće koje postoji i kao što u našem organizmu, jel tako, setimo se kako je nastao naš organizam, odnosno čovek, dunu mu duh životni i postav čovek, duša živa. Mi jesmo živi jedino u Hristu. Pojasnit ćemo kasnije, verovatno, još kroz razgovor. Ta zajednica ili taj organizam u početku, kada je Hristos vazneo se na nebo, mi negde smatramo i narodski rečeno, možda nama po najbolje objašnjeno, na praznik silaska Svetog Duha na apostole, to je ona ista prostorija gde su se okupili sveti apostoli na tajnoj večeri, kaže se da je u istoj prostoriji, na istom mestu, desio se i silazak Svetog Duha na apostole. Tu, na istom tom mestu, grob je, to je vrlo interesantno, na istom tom mestu grob je psalmopevca Davida. Tu i danas kada se dođe, osjeća se jedna posebna, neizreciva radost. Dakle, tu se desio silazak Svetog Duha na apostole na onom istom mestu gde je ustanovljena liturgija. I šta se desilo? Desilo se to da su oni uplašeni apostoli koji su se razbežali,
Duhom Svetim osnaženi i izašli da govore pred Jerusalimljanima, pred istim onim pred kojima su se sakrivali, sklanjali posle raspeća Hristovog, strahujući za svoj život. Postali su neustrašivi. Duh je njihov obožen, osnažen, dakle, utešitelj koga Hristos naziva da će im poslati. Ta prva zajednica rađa se u Jerusalimu, tu u mestu silaska Svetog Duha na apostole, i svaka sveta liturgija koja se služi praktično je ista ona liturgija koja se desila na Veliki četvrtak, na silazak Svetog Duha na apostole, danas se služi, i to je ono isto što će biti carstvo nebesko po drugom dolasku Hristovo. No da se vratimo prvoj zajednici vernih, o kojoj Aleksandar Šmeman svedoči i kaže da je njihovo, dakle, rano hrišćansko poimanje života vernika, dakle, kao borbe sa knezom sveta ovoga, s duhovima zla u podnebesju. To nije borba protiv nečastivoga, nego borba za život, i to večni život. Dakle, to nije naivna borba. No, najteže je izvojevati borbu sa sobom. To je ono što čoveku negde uvek nedostaje, uvek fali. I ta prva zajednica okupljala se, zajedničarila i konstituisala se na svetoj liturgiji. Na onom istom mestu, dakle, u onom istom delu, dakle, dešavanja silaska Svetoga Duha, obnavljanja njihovoga bića, kada su se oni sakupljali, ne kao mi danas pre podne, nego uveče, ne u hramovima kao mi danas, ne na javnim praktičnom mestima kao mi danas, nego sklonjeni, sakriveni u katakombe. To su mesta gde su sahranjivani, na mestima, dakle, gde je prilično bilo svesno, potpuno, dakle, bili su svesni prolaznosti ovoga života, pored, dakle, tela upokojenih, i tu su sakupljali se, lomili hleb, dakle, činili liturgiju i pričešćivali se, sjedinjavali se sa sve životom i, dakle, tisali jednim istim duhom, živeli istim onim Hristom koji ih je oživotvorio. Kasnije kroz istoriju znamo kako se već razvijala crkva. Ja bih ovde malo zastao, jer smo, nadam se, negde načeli ili pomalo sagledali o tome šta je to život, kakav je kvalitet bio kroz stari zavet, kako je bilo čoveku u starom zavetu kada se udaljavao od sve života, od jedinstva, zajedničarenja sa Bogom, ali isto tako i u novom zavetu, da ko se ne rodi vodom i duhom, dakle, ili opet na drugom mestu kada se kaže malo i preciznije vezano za pričešćivanje, jer ovo na, misli se na, dakle, na vodom i duhom, na krštenje, kada se kaže kasnije po svedočanstvu svetoga Jovana Zlatousta: ja sam hleb živi koji siđe sa neba, ako ko jede od ovoga hleba živeće zauvek, i hleb koji ću ja dati telo je moje, koje ću dati za život sveta. Zaista, zaista vam kažem, ako ne jedete tela Sina Čovečijega i ne pijete krvi njegove, nemate života u sebi. Koji jede moje telo i pije moju krv, u meni prebiva i ja u njemu. Koji jede hleb ovaj, živeće vavek. Dakle, život u crkvi može i treba da se razume jedino Hristom i u Hristu. I jedino učešćem u svetoj liturgiji, pričešćujući se, sjedinjujući se sa Hristom, a na tajanstven način, sjedinjujući se sa njim, mi se sjedinjujemo svi jedni sa drugim. I važno je kako živimo jedni sa drugima, jer ne zaboravimo da obraćamo se, dakle, drugom delu ili
bolje rečeno, delu Hristovog organizma. Zbog toga nas podsjećaju sveti apostoli na život međusobno kvalitetan i dobar. Sad smrtni smo ljudi sa gresima, sa slabostima, nekad to bude manje, nekad više uspešno. Ja bih ovde zastao što se tiče moga izlaganja, a molio bih vas da evo neko od vas izvoli eventualno pita ili kaže, dakle, neko svoje mišljenje. Izvolite. Ko bi da probije led? Iako još uvijek nije pao sneg, jel? Izvolite, nećemo ocenjivati, jes da držim hemijsko, plava je, nije crvena. Kažite. Izvolite. Kako se sveti Jovan rodio pre Hrista? Sveti Jovan, krstitelj, na njega mislite? Da. Pa šest meseci, ako uzmemo, jel, vremeno, jel, da razumevamo, dakle, došao je pre Hrista, da, dobro. Nismo posebno obratili pažnju na svetog Jovana Krstitelja, mada sveti Jovan Krstitelj i tekako ima važnu ulogu u životu crkve. Posebno tamo kada, kaže, dođe Hristos u carstvo svome, kada jedan od najbližih, dakle, posle Presvete Bogorodice, bude i sveti Jovan, kao, dakle, viđen, pored koga ćemo, nadamo se, proći sa desne strane, verujemo čvrsto u ljubav Božju, ne u našu pravednost. Izvolite. Šta mislite vi, da li je danas moguć život u crkvi? Jeste, to bi bilo najjednostavnije objašnjenje. Zašto? Kažite. Kažite. Zašto bi danas, evo Petra će da kaže. Jel možete? Šta vi mislite, slobodno? Ja mislim da čovek, ako bi imao dublju razvijest, da bi sa Gospodom da živi u crkvi, to je jedini način života, ako sam drugi, koji bi bio, da kaže, bolji od ovoga. Da. Jedini način da ostanemo živi. Ja. I u večnosti. Da. Izvolite. Ili sam bio potpuno konfuzan, pa ništa nismo razumeli, ili... Kažite, izvolite. Izvolite, izvolite. Neću vas ja tako lako pustiti da večeras izađete da. Izvolite. Izvolite. Izvolite, da. Vi kažete, Hristos je došao i pobedio smrt. Da. Ali, mi u Starom Zavetu imamo proroka Iliju koji vaskrsava. Da. Imamo onog njegovog đaka, mislim da je Isaija, ako se ne razumem kako. Ilisej. Dobro. Koji je... Plaštom, šta da? Ne, koji je sahranjen. Aha. U grobu. Da. Jedna kad su taj, tog isto grob, u taj isti grob gde on već bio leže mrtav, položili mrtvaca, taj mrtvac vaskrsava. I po meni je to, sad, to je neko moje subjektivno mišljenje, da. Najupečatljivija cena Starog Zaveta. Izuzimajući njih u postojanju. Znate, taj trenutak kada spuštaju pokojnika u Elisejev grob i moćni Eliseve vaskrsavaju pokojnika. Da li to ima veze sa onim što kaže se ranije? Neću dati da svetac njegov vidi truljenja, pa onda kroz to i zašto bi ostalo celo telo, zašto bi ostalo sve ako nema života u njima. Ja. I još druge dve stvari koje su fascinantne, to je činjenica da su Enoh i Ilija živi vazneti u nebo. To je možda stvar koja ne upada u oči, ali meni upada u oči. Dobro. Inače, ovako, obično, kad čitam teološku literaturu, na tome se toliko ne insistira, meni to upada u oči, zato što, na primer, u Gračanici, mene je to zanimljivo kao istoričaru, imate povelje, današnji zakon ispisan na zidu, a iznad povelje se nalazi freska proroka Ilije.
I to je ona scena, to je ona trenutka iz njegovog života, kada se on nalazi na potoku Horotu. Potoka Horota nema, nego gde se, ne treba da se nalazi potok Horot, tu se nalazi Boven. Imate Gavrana, imate Pećinu, imate Pustinju, imate sve, imate proroka Iliju, samo potoka Horota nema, gde je potok Horot, tu se nalazi Boven. Naši istoričari su hiljada puta gledali na tu sliku, gledali tu kompoziciju, ništa nisu razumeli. A šta ste vi tu razumeli? Pa da ono što je potok Horot u vreme kada, nema, kada nigde nema vode, da je to zakon za društvo i za državu. I to su neke stvari koje su onako, mislim da mnoge stvari u Starom Zavetu, koje su opisane, navedene, u suštini su, kako da kažem, priprema za novi zavet. To je konkretno, kad sam da pričao o vaskrsenju, o vagojici koji su želi odneti u nebo, jer kasnije više niko živ nije odneti u nebo. Svi su kasnije, koliko ja znam, umrli, pa onda se vazne. I Hristos i Bogorodica. Tako da, to je ono što me, po meni što je interesantno kad se govori o fenomenu života. Pa svakako, Stari Zavet je izuzetno bogat. Stari Zavet je, makar u istoriji životu našeg naroda, dakle u prošlosti, u spisima, to ćete vi verovatno bolje znati nego ja, ali Stari Zavet je više citiran od Novog Zaveta u svim našim starim spisima našeg naroda, tako da zauzima jedan jako važan tok. Niti se Stari Zavet može posmatrati kao nečim zastarelim, niti treba. Kaže, Stari Zavet, odnosno Novi Zavet u Starom se skriva, Stari Zavet novim se otkriva. To će biti jedna od naših, dakle, važnih vodilja i misli Svetih Otaca, kroz koje mi praktično Novi Zavet doživljavamo u potpunosti kao ispunjenje velikog iščekivanja, ali ne kao zastarelo, jer i Hristos je kazao tamo nisam došao da ukinem zakon ili proroke, nisam došao da ukinem, nego da ispunim. U njemu je sve ispunjeno, njime je sve osmišljeno, tako da Stari Zavet je izuzetno važan. Izvolite. Kažite. Samo bi se kratko vratio na Noelu Baka. Dobro. Moje mišljenje je da bi do dan danas trebalo biti još jedno 10 Noeli Baka. Jer nijedna životinska vrsta nije uništila svoju vrstu kao što je čovjek uništio. Svoju vrstu. I još da. Uništava svoju vrstu. Nije uništenje vrsta ako Bog pojede ovcu. To nije da uništava svoju. Da. Borba da. Da je bilo još jedan desno, ovaj bar sigurno se ne bi dešavalo kroz istoriju što se dešavalo, koliko je čovjek uništio svoju vrstu, od svih životinskih vrsta. Pitanje slobode je jako važno. Pitanje praktično do te mere da Bog je dao toliku slobodu čoveku da čovjek može slobodno da kaže ne, neću te Bože. To nije nešto što se ne ponavlja kroz istoriju čoveka, kroz istoriju čovečanstva. Ali je jako važno da to prihvatanje ili odbijanje razumemo. A i Noeva barka je opet, naravno, kao i svaka druga tema, izuzetno široka. Noeva barka je nešto što je, kazali smo, jel tako, praslika crkve. Ali reč gospodnja da više neće, dakle, slati potop, nego da svemu što je stvorio daruje život večni. Na koji način? To nam se objavljuje u liturgiji, to Sveti Jovan Zlatovest jako lepo tamo zapisuje, jedno je molitava kada se služi Sveta liturgija, da je Hristos došao, dakle, da svemu što je stvorio da život večni. I to praktično uzdizanje od
propasti ka savršenstvu je nešto što je sve savršeno. Mi po našoj nesavršenosti razumemo svakako da bi možda osveta neka ili nekakva bila nešto što bi bilo dostojnije ili pravednije, uslovno rečeno, ponašanju čoveka i grehu koji činimo. Možda bi nama bilo lakše kada bi mi mogli da kažemo, e sad dobro, ajmo mi da platimo svoje grehe na neki način, makar to bilo i nekim istjazavanjem ili čim već, pa ćemo se onda namiriti, razračunati, jel tako, sa Bogom, i onda ćemo imati čiste račune i ponositost svoju, ali nigde veće ponositosti i lepote nema nego kada znamo da su nam gresi oprošteni. E sad, to može da bude nekada i opasno po nas kada shvatimo da je Bog svojom žrtvom u suštini svojoj potpuno izmirio, narodski rečeno, sve račune što se tiče nas. Svojim otkupom sve je nas otkupio. To još uvek nije rasterećenje da možemo radimo šta hoćemo. Možemo, što kaže sveti apostol Pavle, sve mi je dozvoljeno, ali nije sve na korist. Sve mi je dano, ali ništa ne dam da ovladam mnome. Dakle, važno je i te kako živimo. Zbog nas nećemo mi Bogu dati svetosti više nego što je svet, nego ćemo umanjiti svoju lepotu i umanjit ćemo, dakle, svoju radost. Radost je jako važna. A obnovljenje svoga bića jedino možemo kroz svetu liturgiju da doživimo. Jer to je ono što nam se dešava po drugom dolasku Hristovu. To je ono što nam Bog daje, dakle, kroz svoj dolazak. A dolazi Bog svakom liturgijom. Zato se kaže, zato liturgija i počinje blagosloveno carstvo. Ne počinje drugačije. Sa blagosloveno carstvo. Koje je carstvo? Pa ono carstvo koje kada se Hristos zacari, a on će se i zacario se drugim dolaskom. Na liturgiji se između ostaloga kaže da se molimo za sve one koji su se upokojili pre nas. Zašto se ne kaže samo koji su se upokojili? Kako su se upokojili pre nas kad se mi još nismo upokojili? Tako? Pa otuda što je liturgija nešto što je van ovog današnjeg vremena, ali je data u ovom vremenu da se u njemu usavršava, u carstvo nebesko. To je ono što je po drugom dolasku Hristovom, ali nam je dato ovde i sada, na neiskazan, čudesan način. Iako nam je čudno kako može da nam se desi nešto što još nije bilo, onda možemo da se prisetimo, recimo, nekog događaja koji smo proživeli, ja ne verujem da iko postoji ovde da to nije proživeo, da zna za neki događaj koji će se desiti. Recimo, rastali smo se s nekim koga izuzetno volimo, ne znamo kad će da se desi, pa nam se taj neko javi i kaže, dolazim preko sutra. Naša radost koja nam se tada javlja jeste radost tog budućeg susreta koji će se desiti za dva dana. I ko još može da opiše sve ono što proživljavamo za ta dva dana, a još se nije desilo? Mi osetimo već radost, dakle, budućeg događaja. Ako mi ovo vremeni možemo da oprisutnimo budućnost u sadašnjosti, koliko tek Bog svemogući može da učini sa nama samima, dakle, da nas učini učesnicima carstva nebeskoga ovde i sada, dakle, na svetoj liturgiji, u odnosu na, dakle, ono što će se tek zbiti. Zato je liturgija vremenski gledano do sat i po vremena, iako se mi uzvrpovljamo već posle sat vremena, što je ljudski, nema tu ništa loše. Ne moramo da se foliramo, ne treba se foliramo, treba živimo ono što jesmo. A dakle, da proživljavamo. Izvolite, ja sam malo odužio, prostite, izvolite. Inače, meni je teško malo da ćutim, ali mene je trebalo ćutkivati, ali dobro.
Kažite, izvolite. Pa ste sava, treći dan je u 40. Kako? Da li čovjek vas ste sava kad umremo? Treći dan je u 40. Vaskrsava u smislu dolaska Hristovoga, po drugom dolasku. Ne znam na šta mislite sad tu vi konkretno. Mislite na... Pa mislim da li kad vaskrse pravednik ostaje večito u raju, a grešnik večito u paklu. Vidite, konačno stanje, neka, lepo je pitanje, hvala mnogo, lepo je pitanje, konačno stanje duše ne postoji. Mi praktično, zašto? Onda bi bile uzaludne molitve za pokojnje. Čak i ako postoje i oni strašni grešnici za koje mi smatramo da su strašni. Evo, zašto ne, da pomenemo i to. Desilo se pre neki dan, čitali smo u sredstvima javnog informisanja, da se jedan od, po nama, ili kako je nama prezentovano, gangstera ovoga sveta, beogradskog podzemlja, Giška, prenosio iz Beograda u njegovo rodno mesto u Crnogoru. I gle čuda, našli su telo netruležno, nepropalo. Mnogi će kazati, znate, vrlo je diskutabilno pričati o njegovom životu. E sad, sud Božji je malo drugačiji od suda našeg. Sud Božji je sud ljubavi, ma koliko nam to čudno zvučalo. I možda će nam se bolje objasniti kada se setimo svedočanstva jednog od svetitelja, kada su ga pitali, staraca, kada su ga pitali, kaže, kako da razumemo, kaže, raj i pakao. Pa kaže, možda bi bilo najbolje da uporedimo, ako i sa čim na ovom svetu možemo da poredimo, kaže, to da otac ima dva sina i otac voli jednog i drugog onako roditeljski kako roditelj može da voli svoje dete. Bez uslova. Ali jedan od sinova baš nije oduševljen ocem, nije njemu otac po njegovoj meri kako bi on smatrao da otac treba da bude i on ga iz nekog razloga hladno doživljava, da ne kažemo da ga mrzi. A ovaj drugi neizmerno voli oca. Sav se ozari kada ga vidi. Kako će se osjećati jedan i drugi sin kada ih zagrli taj isti otac? Znamo, jel tako? Pretpostavljamo da će onaj koji ga voli neizmerno osjećati se blaženo, jel tako, lepo. A onaj koji ga je baš doživljavao malo drugačije, neće mu baš prijati taj zagrli. To je taj sud ljubavi koji negde u tome možemo po najbliže nama danas da prikažemo. Šta se desilo sa Giškom, sa njegovim bićem, to mi ne znam. Ne možemo mi kazati da je on sad potpuni pravednik, ali Bog čini čuda zaista na svakom koraku našeg života i u svakom trenutku našeg života. I samo je Bogu poznato šta se to u biću čovečijem i kada dešava. Tako da, dakle, to konačno stanje duše ne možemo kazati da postoji. Sveti oci opet nas negde tamo podsjećaju i smatraju da carstvo nebesko će biti neprestano u savršavanju. Dakle, neće biti te statike i da kažemo konačno sad smo tu ili tu, levo ili desno. Bog će naći načina da spašava i čak one okorele grešnike za koje mi smatramo, ali on bolje poznaje, dakle, svaku dušu. A kada, i trebalo bi stvarno zakazati jednu temu vezano za poštovanje umrlih, kroz koju ćemo malo bolje da obradimo i tu temu, smatranje, evo danas sam imao razgovor sa jednom čerkom od čoveka koga smo sahranili pre neki dan, koja se zainteresovala, dakle, za sve ono što se sada dešava i sa njenim ocem, i sa njom, i sa cijelom njenom porodicom. Razgovarali smo nekih sat vremena, što je retkost danas videti, ali Bogu hvala, eto, postoji, da uputimo sve vezano i za pomene parastose i sve ostalo, šta se dešava sa dušom za 40 dana, šta se dešava i gde, šta, kud, kako, što bi rekao naš narod. Ali nije nam baš poznato to, ne možemo sa sigurnošću da kažemo
gde se duša sve nalazi po upokojenju, ali je jedno izvesno da se sahranjuju tela naših milih i dragih, tako da kada se usprave gledaju licem ka istoku, zato što se kaže tamo da će Hristos doći kao munja sa istoka, pa iz tih razloga da ga dočekamo licem k licu. A inače, dakle, šta se dešava do tog momenta kada će Hristos doći i ponovo se sjediniti duh, duša i telo, je li tako, gde će biti čovek preobraženog, dakle, stanja, ali sigurno večnog stanja. Izvolite, Slobodan. Ja sam Slobodan. Ovo, izvinjavam se. Ostalo neodgovorno na pitanje osim konstatacije da je moguće život u crkvi. Da. Su život zajedništvo za jedničarenje. Dosta već razgovarava taj deo filozofije i teologije. Ja bih postavio ovako. Ako je filozofija nauka, pa i teologije, onda je nauka. Onda ona ima ograničen domet. Znači ona mora nekim zaključkom završiti. Šta ide iza tog zaključka? Vjera. To je isto kao stižemo stvaralaštvo, kad stvaramo neku poeziju. Šta ide iza praktičnog, konkretnog, zaokruženog, završenog, ide proces imaginacije, mašta. Tako da, taj život, da li moguće? To bi trebalo biti potrebno i mislim da je to u redu, da je to potrebno. Međutim, varijacije toga života. Kroz istoriju srpskog naroda, ja ne bih što uširim, jer to nije moja tema. Srpskog naroda je bila takva da je, recimo meni, kroz večeras, razgovor večeras nekoliko puta, pao na pamet Arhipant Rajs, kad kaže kako je volio Srbe, stratarnike na Golgotskom nekom putu preko Albanije, Krfa, plave grobnice i povratne nazad, iz prostog razloga što su oni približili se vjerojatno Bogu u svojim imaginacijama, u svom vjerovanju, i kada su ga uzimali, on to sad uprošćuje, i stavlja kada su ga uzimali i videli u liku Marka Kraljevića sa brkovima i tako dalje. To je bio neki čovek iz nekih ratnih dana, iz opanaka i tako dalje. Dakle, ako idemo od toga, i po Arčibu Rajsa koji je izuzetno cijeni zbog takvog pristupa sudbinskom jednovremeno ljudima, našim ljudima, onda je, mislim da to život u crkvi je moguće upravo na taj način. Večerašnji prikaz je savršeno dobar. Dakle, van hrama izmješteno je način razmišljenja i razgovora na neko drugo mjesto. Pa šta je to? Pa to je upravo taj život u crkvi. Imamo drugu tradiciju gdje su nadležnosti Boga prenesene nekim konsenzusom, glasanjem i tako dalje na vrhovnog vjerskog vođu. Mi imamo tu disciplinu. Zato u prilog mogućnosti života u crkvi, dakle ako i to, i to od sada, uzimam da je i sa ljubavlju daleko više prožet ovaj način života, nego disciplinovano odgovaranje pozivu sveštenika. Zato ne dobro je kad se okupi u hramu. Nekad je to bila svetkovina, ja pamtim tu svetkovinu iz djetinjstva, kasnije nekako mi je izmicala ispred mene, vjerojatno je na vremena kad su nas učili ljudi čemu su učili. Dakle, dobro je to otići i radovat se, i skupit se, i nekad se pjevalo, igralo po Srbiji i tako dalje. Ali ako to neko novo vrijeme pravi otklon od toga, napravljen je prostor za drugačije pavijako dirovanje. Uzeo sam malo vremena da bi pokušao da odgovorim, a potaknuti vašim zapisima u knjizi koje sam ja sticam okolnosti stigla je do mene pa sam je pročitao, koja otprilike ukazuje na to da dođe nekako vrijeme kada čovjek upravo prema definiciji Arčibalda Rajsa ima potrebu da ode u taj hram, da kaže svoje, da se vrati nazad, da ponovo se vrati tamo negde gde ima koga da sasluša. Na tome, sa malo proširenom diskusijom, našao bi se to u temi, da, to je moguće. A imamo i drugi pravopatični dio. Kad sam napravio posjetu u Rusiji,
sreo sam se sa nekim ljudima i sveštenicima i tako dalje. Ja sam postavio naše pitanje, jer mi smo iznikli iz nekog komunističkog vremena. Kako se vratiti da ne budemo napadni? Dakle, danas je vjernik, sutra nije, preko jeste, pa ovo i tako dalje. Vrlo jednostavno taj sveštenik govori, kaže jednostavno, polako i nenapadno. Ali, sa potpunom svješću da je stožer okupljanja naroda ruskog, dakle i srpskog, i oni smatraju sebe u pravoslavnom smislu potomcima Srba, to sam raščistio na licu mjesta, gore pred njim, njihovo svjedočenje, vraćati se, dakle, jer ostaje jedini stožer, jedna osobina u kojoj se vrti život društvene zajednice, pa i srpskog naroda, jeste trenutno oko Srpske pravoslavne crkve, jer su druge institucije postarenule sa svojim autoritetima. Dok ranije to bilo neki drugi autoritet. I konačno, geopolitička podjela, mi nismo samo u Srbiji, nego geopolitička podjela sasvim drugačija nego kako je to crkva zacitala. Pa imamo, recimo, Zakonsko-Herskovačku i Slavonsku eparhiju, koja je van naših granica, ali živi i po istim modalitetima i sa istim težnjama i tako dalje. Prema tome, kretanje prema tome jeste proces, ja to vidim kao i mobilizaciju kod stvaranja, jeste proces težnje ka Bogu, ka višem, ka i tako dalje. Svako mi od sebe zadržavamo neku svoju autonomiju, zadržavamo. Mi to ne čuvamo, nego spoznajemo svoju autonomiju na putu prema tom zadržavu. Ako sam pretjerao, ja se izvinim. Ne, hvala gospodine Prodanović. Hvala mnogo što ste mi dali, ovako da kažemo, jedan uvod na jedan deo koji ja večeras nisam do kraja isticao, ali je isto tako važan. Kao što sam pomenuo na početku, dakle, tema je izuzetno široka, ali je ovaj deo jako, jako važan. Naše idealno stanje življenja je stanje naseobini u onoj prvoj zajednici u raju, gde su se ljudi zvali Adam i Eva. I u potpunosti, dakle, kasnije zalutalosti, odvojenosti, pa kada čak ustaje prvi put brat na brata, jeste u stvari to stanje u kom praktično mi često znamo da ustanemo jedni na druge ljudi međusobno. No, idealno stanje stvari je zadato, a mi ga polako ostvarujemo i potrebno da se izdignemo iz toga. Vi ste pomenuli deo vezan za Srpsku crkvu, Rusku crkvu, za delove eparhija koje su mimo države. To je opet sad deo koji jeste deo života u crkvi, njenog samog uređenja, gde postoji, kao što smo pominjali, one ćelije koje međusobno komuniciraju, žive, tako, dakle, jedna apostolska crkva funkcioniše bez obzira na podneblje na kom se nalazi, ali isto tako je važno razumeti da je čovek čovek. Danas nauka ide do te mere da objašnjava nastajanje čak i boje kože. Zašto su Kinezi žuti, zašto su tamo u Africi crni, jel tako, zašto smo mi u Evropi ovakvi kakvi jesmo. Dakle, podnebljem praktično se to negde oblikovalo vremenom. Ali shvatajući i razumevajući, dakle, da smo postali, dakle, život koji živimo postao je od Boga, da zajednica u hramovima, crkvi u smislu liturgije, no liturgija se ne završava otpustom i izlaskom. I hvala na tome što ste mi podsjetili i dali mi priliku da i o tome kažem nešto. Dakle, liturgija se ne završava napuštanjem svetoga hrama. Liturgija jeste naš život. I to naše življenje praktično neprestano, mi negde možemo i tako da kažemo, zašto naš narod kaže idem u crkvu? To bi trebalo malo da porazmislimo možda o tome. Idem u crkvu, sve objašnjam, idem u zajednicu. Znači, kada dvojica ljudi sednu ili žena, svejedno, ja kažem ljudi, mislim na jedno i drugo, dakle, na čoveka kao čoveka, kada sednu i popiju čašu vode,
već se osjećaju zbliženi. A kada je porodica nekada, da li zbog nedostatka posuđa ili čega god, jela iz jedne posude, mnogo su se osjećali, dakle, bližima. Jeste da su se negde tu kašike možda malo sukobile, pa je neko bio brži, neko sporiji ili šta već, ali u svakom slučaju bilo je jako važno da se okupe oko hrane zajedno. I ta mera zajedničkog dela, što liturgija u suštini jeste, to je zajedničko delo. Mi zajedno činimo to delo pred Bogom. Mi prinosimo tvoje od tvojih, tebi prinoseći. Dakle, kada sveštenik na liturgiji govori, dakle, to je naše. I kada odlazimo sa svete liturgije, mi ne prestajemo da živimo liturgijom, zajednicom, sjedinjeni u jednoj čaši, dakle, sjedinjeni u liturgiji, u Hristu, ostajemo i dalje izlazeći, pa opet obnavljajući to svoje biće, dolazeći u sveti hram. I konačno ste pomenuli, dakle, vraćanje. Mi smo imali proteklih decenija jedno otuđenje od svoga, od svoje suštine, od čovečnosti, da kažemo, opet do kraja. Postoji jedna divna mera koja i dan danas živi u Crnoj Gori, našoj bratskoj, kada se kaže čojstvo i junaštvo. Znamo šta je junaštvo, je li tako? Kada branimo sebe od drugog. A šta je čojstvo? Kad branimo drugoga od sebe. Dakle, ta jedna mera praktično jednog svetog života jeste mera čoveka, jeste mera zdrave ljubavi. Mi imamo danas u crkvi, u zajednici, praktično jedan deo stanovništva koji je tu češće na liturgiji, ali imamo i onaj deo ljudi koji je brojniji, mnogo, mnogo brojniji, ne zaboravimo, mi nemamo danas više od 2% ljudi koji dolaze u crkvu, da budemo načisto sa tim. I to gde ima 2% ljudi, tu smo već, da kažemo, brojni i tekako. Ali šta je sa ostalima? Šta je sa 98% ljudi? I to kad kažem ljudi, mislim na bilo kog čoveka, bilo koje nacije, bilo koje porodice. Jer nacije nisu ništa drugo nego porodice. Ništa drugo. Dakle, šta je to sa stanovništvom i kako mi koji negde češće dolazimo u hram dočekujemo te ljudi? Kada se pojave na vratima hrama. Kako se ophodimo? Mi u svojoj velikoj želji da ih naučimo ili da im se pružimo, znamo, budemo često daveži. Prostite na toj reči. To prvo sebi upućujemo, potom onda drugi. Mi često znamo da budemo prepreka, ma koliko nam to čudno zvučalo, onima koji dolaze u crkvu. Mi praktično, kako bi mogli da se najbolje nađemo onima koji dolaze u sveti hram, da sačekamo da sve oni polako nauče, odnosno da se naviknu i na prostor, i na mesto gde će da stanu, i na to kako će da se ponašaju. A mi često hoćemo da iz te velike naše ljubavi, znate, kao kada često zna roditelj da bude samoživ, kada svojoj ljubavi ne dozvoli da bude ljubav u punoj meri, nego hoće da ispolji do kraja, pa zaboravi na detinju slobodu i hoće da ispolji to svoju ljubav i da sebi ugodi, jer je meni lepo da ja tu svoju roditeljsku meru ispunim do kraja. Ne, stegni malo srce, sačekaj, pusti neka dete, bude čovek svoj, neka se ostvaruje polako. Dakle, tako da budemo strpljivi da onaj ko je došao slobodno i pogreši u crkvu. Ljudi, nismo mi bez greha, niti možemo ikada biti. Ali možemo da prestanemo da grešimo ljubavlju Božijom, njegovom dobrotom. I da polako ispratimo, sačekamo ono ko je došao, da bi mogao jednostavno da se osjeća i prijatno. Neće on biti niti ona u situaciji, zato i došao s nekada, da se ne oblikuje u zdraviju i savršeniju meru.
To je jedno posebno isto tako pitanje u kom praktično često nam i odgovaraju ljudi kada ih pitamo koji nisu dolazili, gde ste, pa kaže ja sam to, moja deca znaju, ja to još ne znam. Pa dobro, pre par godina telefone nismo imali pa smo naučili da ih koristimo, ali tako, da se ne lažemo, pre par decenija nismo jeli banane, sigurno sad ih i tekako volimo, ali tako, nije bilo baš u svakom podneblju, možda ovde jeste, kod mene u kraju nije. Tako da, te stvari praktično, bez obzira na godine naše, možemo ako hoćemo da naviknemo. Navika je to, ništa drugo. Zato nam je s najkraji dana liturgija, ovde i sada u vremenu, da se navikavamo na ono stanje koje će biti po drugom dolasku Hrista. Da se navikavamo na liturgiju. Pa još uvek nisam uspeo, pa ajde iznova, iznova. I bit će mi radost kad se naviknem, jer kada dođe Hristos drugi put, ništa drugo carstvo nebesko neće biti nego neprestana liturgija, neprestano služenje Bogu, jedni drugi. To zajedničko delo, slavljenja imena Božije. Čovjek nije ni za što drugo stvoren nego da slavi ime Božije. A u toj slavi naći će i svoju slavu, jer sam deo tog istog Boga. Ta slava je i meni dana, vama, svakom ponosu, svima nama zajedno. Tako da, tu slavu zaista treba prigrliti, prihvatiti i živeti tu slavu i biti učesnik, dakle, žive liturgije. Ima li još ko? Izvolite. Kažite. Sve to logično pitanje. Slobodno. Samo ako znamo. Kažite. Kako je moguće da se za svaki segment života da ljudi brinu, recimo jednim brodom upravljena, to je tamo koji je školovan, da školovan, direktor i tako dalje, da u politici to ne važe. Znači, onaj ko je ambiciozniji ima prednost. Dobro. I kad nećemo reći da je jedan brod, evo ovaj momak je ambiciozan, nek upravlja brodom. I skupa da se nekako. Međutim, u politici upravo to važi. A političar i vode ceo narod. Kako je moguće da li je to dopuštenje Božije ili je to naša nemarnost i prizivanje imena Božije bez razloga da nam pomogne u nečemu što sami rešimo. Dobro. Svi smo mi... Kažite. To je naš izbor. Idemo na glasanje i onda odaberemo to. Da, nekada i ne odaberemo, Bog zna. Ali u svakom slučaju da se probamo zadržati na ovom delu vezanom za to, ako sam dobro razumeo, zato što se nama upravlja, je li tako? Nego? To je to izgovor, da se sami ne potrudimo da radimo. Aha, dobro. Da sami pokušamo. Znači, vlasni smo nad sobom kako ćemo da živimo. Da. Je li tako? Da, da ne prizivamo ime Bože da nam pomognu nečem što sami možemo organizovati. Zli ljudi se pogružuju. Među lopovima nema ni koje ove nacionalnosti, ni vere, ni ništa. Kad bi se dobri ljudi isto tako udružili, to bi žila moć. Da. Ali nažalost nije. Pazite, možda ćemo kazati da je to nedovoljno primećeno ili sakriveno, ali to postoji. Evidentno je da postoji. Desilo se skoro da je jedna mlađa osoba u razgovoru kazala, kaže, bila sam danas u domu zdravlja, jedna baka je naišla i niko nije ustao da otvori vrata. Pa rekao, dobro, i šta je bilo? Pa kaže, kako šta je bilo? Pa niko nije ustao, kaže, da otvori vrata. Pa rekao, i šta je bilo do kraja? Pa kaže, pa kako šta je bilo? Kaže, pa nema nikog da ustane da otvori vrata. Pa rekao, i dobro, i kako se to završilo na kraju? Kaže, pa ja sam ustala, pa je li ima neko? Pa ima, pa dobro, onda. Nemoj da čekaš drugog, učini ti. Hajde da učinim ja. Znači, to je ono na što smo pozvani. To je ono na što smo pozvani. Svako od nas može. Mi nismo svesni koliko smo mi moćni. Možda zato što tom svojom snagom možemo mnogo loše da učinimo, ali opet ne treba pred tim da stojimo tako beznadežni, da ne kažem, nego da budemo odvažni da se pokrenemo. Da ne čekamo drugoga, nego da drugoga prigrlimo kada se i on reši, kada i on krene. Ali da budemo dakle u situaciji, a sva stalno smo u situaciji. Evo sad kad izađemo napolje, već smo ovde u situaciji. Evo vidite, mi koliko pričamo, ja udavih vas ovde sat vremena i nešto, vrlo smo, što bi danas kazali, parlamentarni, je li tako? Zašto? Zato što hoćemo. Tu je ključ.
našeg spasenja, makoliko ono dolazilo od Boga. Bog nam ne može pomoći ako nećemo sami. Ne zaboravimo. Jedino je to situacija kada Bog neće. Ne zato što neće, nego On neće nas da uskrati onog dara koji nam je dao, a to je sloboda volje. Dakle, neće, poštujući nas. Pazite, On nas kao stvorenje svoje poštuje. Kolika je ta njegova ljubav? Ogromna. A mi kada hoćemo, sve možemo. Evo, danas sam pročitao jedan deo, bio sam i na sajmu knjiga. Ovo ima tamo, hvala Bogu, mnogo, mnogo lepih naslova i svega. Često korice budu vrlo samo onako lepe i ostanu nam na policama. Jedna divna knjiga vezana za savremene doživljaje spoznaje Boga. Parafraziram, je li tako? Pa, uspeo sam pročitam par rečenica. Često nam se svima to dešava, meni prvo od posle tih par rečenica teško se vraćam knjizi. Kaže tamo, između ostaloga, da mi, ako hoćemo, dakle, mnogo, mnogo možemo. U objašnjavanju jednom taksista, jedan u Grčkoj, razgovarao je sa nekim tamo problematičnim momkom koji je svojim izgledom već jasno govorio o tome kakav mu je život i nije se libio toga da tako namerno je tako izgledao, ali se zainteresovao zbog neke muzike duhovne koja je bila u kolima. I ovaj u razgovoru s njim jednim lepim, što može ljubav, to je čudo, kaže, na kraju kaže, ti učini jedan korak, a Hristos će 999. I to je ono što se od nas traži, da mi učinimo taj korak. Dakle, i da ne čekamo da neko ustane da otvori vrata, ustani bre, učini dobro, niko ti ne brani. A nema većeg dobra nego dobra prema nama. Ko to ne voli sebe da čuje? Pa taj, ne znam koliko može da kaže da je negde svestan svoje ljubavi. Svako od nas voli sebe, to je normalna stvar, nema tu ništa loše. Ali volimo i onog drugog, naravno. Dakle, da li mislimo o svome spasenju dovoljno? Naravno da mislimo, pogotovo ovde okupljeni. Ne zaboravimo, to nas ne izdvaja od ovih na ulici koji nisu došli večeras da čuju reč. I oni su naša braća, i oni su naši. Nisu oni neki tuđi. Bez obzira kakvu boju kože imali, bez obzira kakvim narodom se nazivali, ne zaboravimo, Hristos je rekao, idite i naučite sve narode krsteći ih u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, učeći ih da drže sve što sam vam zapovedio. I ne zaboravimo opet s druge strane gde kaže, ajde tim da večera završimo, pošto već sam prilično dužio, kaže tamo, nema više Judejina ni Grka, nema više roba ni slobodnoga, nego smo svi jedno u Hristu. To je idealno stanje, ne zaboravimo, ali idealno stanje se ostvaruje. I da ne budemo razočarani, što to još uvek ne uspevamo, nego da budemo obradovani što je to moguće. A moguće je ljubavlju Božju, koja neka bude s nama i večeras i uvek i u vekove veka. Mnogo vam hvala. A vidjet ćemo se i ponovno. A vidjet ćemo se ako Bog da u nedelju. Evo još samo, oprostite, samo još dva trenutka pre molitve. Imam dve stvari još da vam kažem posle ovog svega. Zamislite, kao one dve žene kada su izašle iz zatvora pa kaže, čekaj, imam još nešto da ti kaže. Imali su ko zna koliko godina da se ispričaju. Propustih da vam kažem da o životu u crkvi kroz jednu malu pričicu možete nekada se podsjetite ili nekome da ponesete, da poklonite. Skoro je izašla i štampe, zove se Buđenje života, Lazarov pogled, čita se za manje od sat vremena, pa tu kod izlaza perica je, pa ko bude želeo neka izvoli, nije neka visoka cena za plaćanje štampe i svega, pa to je to. A ono što je još isto tako važno, i vidjeli ste papiriće i neke hemijske pored vas, ko hoće da ga obaveštavamo o ovim večerima, bit će svakog 25. u mesecu ovde na ovom mestu, neka zapiše svoj broj telefona, mi ćemo biti dovoljno dosadni da vas obavestimo i da vam dosadimo da šta će to biti od narednih, dakle, tema i o čemu ćemo sve da zajedničarimo. Ja bih vas zamolio da još i molitvu pročitamo. Dostojno jest Jakovo istinu, blažiti tja Bogorodicu, prisno blaženuju i preneporočnuju,
i Mater Boga našego, čestnjejšuju herovim i slavnjejšuju, bez sravnjenija Serafim, bez istrenija Boga, slova rošuju, slušuju Bogorodicu, ja veličajem. Hvala vam mnogo na ovoj večeri, meni ste mnogo učinili. Hvala na ljubavi i kako kaže ovde na kraju ove pričice, kaže, vidimo se u nedelju. Sutra večer, ako Bog da u kulturnom centru, bit će prikazan film o prepodobnoj mati Paraskevi, pa izvolite.